profesori srpskog jezika, ali tako i književnosti, pa ste verovatno i pisci, pa ste možda i novinari i tako dalje, i nadam se roditelji, na koji način ćete vi uspeti da sačuvate srpski jezik? Evo, mogu ja ili možda... Može, samo ti izvoli. Izvoli, Valentina. Pa evo, kao budući profesori, mislim da je ključno da motivišemo svoje učenike da čitaju onu lepu književnost, beletristiku, dakle, književnost naših velikih i dobrih pisaca, čiji je jezik na jednom visokom i zavidnom nivou. Dobro. Koji nego i domaće reči. E sad ovako, pošto smo mi mnogo upropastili jezik, baš ćemo to da karikiramo, ali jeste tako, ti i ja smo se spremile da napravimo jedan ovako, ajde da kažem, prikaz toga. Pa ću ja sad zamoliti režiju. Mi smo došli do toga da u emisiji moramo da imamo simultanog prevodioca. Prevodilaca? Prevodioca. Prevodioca. Znači, dakle, sa srpskog na srpski. U ovom slučaju sa nekog parasrpskog na pravilan srpski. Dakle, ovako, poštovani, a sve se obraćamo profesoru Brboviću, šefu katedre za srpski jezik, pa ćemo s njim nastaviti. Poštovani profesore Brborić. Poštovani profesore Brborić. Hvala što ste se downloadovali. Hvala što ste došli u naš studio. U naš studio. I što ćete svoje znanje. I što ćete svoje znanje. Tejkovano godinama. Sticano godinama. Copy-pastovati, preneti u naš program, koji se, by the way, koji se pritom emituje live, prikazuje uživo, i što ćemo zajedno, i što ćemo zajednički, sa našeg stage-a, sa naše pozornice, šerovati poruku, podeliti poruku, o sejvovanju srpskog jezika, o čuvanju srpskog jezika. Verujemo da ćemo svi imati benefit, verujemo da ćemo svi imati korist, od poruke negujmo srpski jezik, od poruke negujmo srpski jezik, koji će svi lajkovati. Koja će se svima dopasti. Molim aplauz za sve druge u studiju. Ja mislim da smo uspeli u ovome.